Poslanik Božidar Delić predložio je da se dnevni red sednice dopuni tačkom Predlog zakona o pravima boraca i porodica poginulih i nestalih boraca. Izvolite. Gospodo, u ovoj sali verovatno ima još boraca. Borci 27 godina čekaju na jedan ovakav zakon. Evo, mi smo malo pre imali ovde predlog da se donese zakon i o slepim miševima. Da li borci treba da čekaju i da li će borci, znači, dobiti svoj zakon posle slepih miševa ili pre slepih miševa? Ipak je to, gospodo, previše, 27 godina. Sve države u okruženju su donele svoje zakone o borcima. Sve države su regulisale pitanja boraca. Šta Srbija treba da očekuje u budućnosti kad ovakav stav ima prema borcima? Ja smatram da ono što se radi u poslednjoj godini, kada se mnogo više govori o borcima, o tom periodu od pre 18 ili 19 godina, kada se podižu spomenici palim borcima, da je ipak sve to više deklarativno. Ipak je prvo trebao da bude donesen zakon o borcima, da se oda priznanje tim ljudima koji su, kada ih je država pozvala, izvršili svoj dug prema državi, a ne da 27 godina čekaju da neko u ovome parlamentu ovde odluči da li će staviti na dnevni red ovaj zakon ili neće. Ja ne kažem da je ovaj zakon koji sam ja sa borcima sastavio najbolji, ali ja vas, gospodo, pozivam da vi napravite bolji, ali da se on što pre nađe praktično ovde na dnevnom redu Skupštine. Bez obzira kako ćete glasati, to je na kraju krajeva vaša stvar, vaš odnos prema tome, prema borcima i prema tome kako predstavljate kao narodni poslanici ovaj narod. Ali ja opet kažem, svoj dug i prema borcima, jer ja sam na kraju krajeva jedan od njih, sam time što sam vas upozorio da je krajnje vreme posle 27 godina da se takav jedan zakon donese, ja sam taj svoj dug izvršio. A vi glasajte po svojoj savesti. Stavljam na glasanje ovaj predlog.